Pa i ta industrija je ogromna i vrlo diskutabilna, zato što postoje jeftini i beskorisni suplementi i visoko kvalitetni suplementi. Znate da je ovaj podcast u vezi sa sportom, ali nekako na taj sport se naslanja i zdravlje, a zdravlje je interesantno svima. I to je bio jedan od razloga zašto sam pozvao doktorku Goranu Kuku Epstein. Jesam dobro rekao? Perfektno. Hvala ti. Moju dugogodišnju prijateljicu, sugrađanku Novaka Đokovića i Lionela Mesija. O njima ćemo takođe pričati u ovom podcastu. Gorana, nadam se da ne zameraš, kao da i gledalci ne zameraju što ću ti govoriti na ti, jer smo mi privatno u dobrim odnosima i znamo se to već, pa ja mislim 10 godina. Pa da. Tako da se nadam da mi ne zameraš na tome. Kratko si u Beogradu i neće dugo trajati podcast i želim da mi ispričaš sve anegdote koje si mi pričala i o Novaku, i o Mesiju, i o Nikoli Jokiću, i tvojim boravcima na utakmicama, ali i ono što je jako bitno, a to je, daj Gorana, reci nam kako da izgledamo dobro i zdravo duži vremenski period. Hvala ti, Jaco, na pozivu. Zadovoljstvo je biti ovdje. Mislim da bi bilo neprirodno da sad mi persiramo jedno drugome, tako da ajdemo na ti. Hvala ti mnogo. Naravno, na početku zahvalnost Mozartu, zahvalnost Vernjanu, zahvalnost i Coca-Coli koja je u ovom jednom vremenskom intervalu takođe jedan klijent koji nas podržava, partner, zahvalnost Doxy i tako dalje. Ima tu još nekih partnera koji pomažu podcast. Gorana, molim te, reci mi, evo za početak, anegdotu koju si mi pričala za Lionela Mesija, koji je bio, da ne kažem, on je sad sugrađanin tvoj na neki način, jeste, da. Ali prvi kontakt kada se nagovestilo ili kada je Messi bio u okruženju, šta se desilo, molim te? Da, pa Messi je svetska zvezda, a zamislite kolika je zvezda za Argentinu, a ja živim u Majamiju, u jednom delu grada gde su dominantno Argentinci. I kada je on osvojio sa Argentinom, sad podsjeti me, to je Copa Amerika pred 2 godine, 4? Da, pre svetskog prvenstva. Pre svetskog prvenstva i on je odlučio da provede mesec dana, to je još dok je živeo u Francuskoj, međutim da to leto provede sa svojim sugrađanima, ali u Majamiju i na tom delu grada gde ja živim i on iznajmio jednu kuću. I to je bilo u Slepoj ulici i policija je blokirala tu Slepu ulicu, su ljudi pokušavali na sve načine da dođu do njega, da ga nešto slikaju, vide, dobiju autogram, naprave selfie. I onda su preskakali i ograde komšijske i to je tako bio pritisak da se sačuva Mesijeva privatnost. I policija je odolevala, a onda su krenuli sa okeana, sa vode da mu prilaze i tada je on se pokupio posle 2 nedelje boravka i otišao. On je stvarno tolika zvezda, evo sad je prešao, od kako je prešao u Majami, on je podigao fudbal na jedan novi nivo za Ameriku i svi ga prate i to vreme se ne računa kad Messi igra. Ali imaš takođe i zanimljivu anegdotu sada kada je bio meč isto Copa Amerike, između Amerike i Bolivije, prolazilo si trgom. Jeste. Šta se desilo? Jeste, bila sam sa porodicom, išli smo trgom i sad bio je neki veliki ekran i tu se pratila utakmica. Igrala je Amerika sa Bolivijom i mi smo prošli onako da vidimo rezultat i meni je bilo interesantno da je komentator zapravo pričao na španskom u Americi, u američkom gradu, prenoseći utakmicu američke reprezentacije na španskom. To je samo dokaz koliko je tamo španski zastupljen. Mi imamo radnje na kojima piše se habla ingles, pričamo engleski, uđite. Znači, to je dotle, mislim, neophodno je pričati španski. I ljudi koji dođu nemaju potrebu da nauče engleski. Sasvim se solidno snalaze na španskom. Koliki je uticaj sporta na američko društvo? Kakav je tvoj utisak? Njima je sport izuzetno važan i to vidim koliko rano ulažu mlade sportiste. U bilo kom sportu. Mislim da je sada ekspanzija fudbala i posebno ženskog fudbala. Mislim, meni to uvek na olimpijadama, onako kad vidite te reprezentacije, kako one izlaze. Evo, na poslednjoj olimpijadi ja sam gledala našu reprezentaciju, nekome nije ni trener mogao da dođe na olimpijske igre. Amerika onako dođe u ogromno, znači to su uvek ti znaš najveći timovi, jedan od najvećih tu tima je američki. Oni ulažu od tih college stipendija.
I ja znam iz neke porodične priče, oni koji dobijaju stipendije da se bave bilo kojim sportom, oni imaju znatne olakšice od kompletne opreme. Nike već tu kreće da sponzoriše, zatim imaju pristup boljoj hrani od ostalih studenta, imaju pristup profesorima ako ne mogu da postignu neke lekcije, da im profesori olakšaju. To je industrija od vrlo ranog uzrasta i nije čudo što toliko imaju sportista iz raznih sfera. Da ne pričamo o njihovoj košarci koja je vjerojatno broj 1, pa bejsbol, pa taj američki fudbal i tako dalje. Ali sada je, mislim, onako baš akcenat i od Davida Beckhama, posebno sad sa Mesijem na fudbal. Mislim da će se to vidjeti u narednih 10 godina. Potpuna ekspanzija američkog pravog fudbala. Ti u Majamiju imaš centar za zdravlje koji si osnovala, koji se zove Divina. Jeste. I to je španska reč. Jel da? Da. Divina. Jedan od segmenata tog centra za zdravlje je i rad sa decom, mladima koji žele da se bave sportom, da ih ti testiraš. Jeste. Šta testiraš? Možemo da testiramo različite biomarkere. Znači imamo genetsko testiranje na različite teme, od kose, kože, biološkog starenja, što je isto interesantna tema, muški, ženski biomarkeri i tako dalje. Ali konkretno za sportiste, bilo mlade ili ljude koji se bave sportom, što profesionalno, što rekreativno, mi testiranjem tih biomarkera saznajemo puno o genetskoj predispoziciji za određene stvari. Naprimjer, da li je neko više za aerobne ili anaerobne aktivnosti, način oporavka posle povrede, uopšte sinteza kolagena u organizmu i tako dalje. I onda kada tim testiranjem mi možda saznamo više o određenim slabostima kod sportista. Ja sam testirala sebe pa znam šta su meni neke slabe tačke i sam test i neko moje znanje nas vodi kako da to preveniramo i da znamo kako da nastupimo u slučaju nekih nedostataka. Ne znam, sad neko nema mogućnosti za anaerobne aktivnosti pa se radi na plućima, na oksigenaciji tkiva i tako dalje, da bi se nešto što je genetski epigenetskim, to su neke metode svakodnevnog života, to prevazišlo. Da li ti neko dođe i kaže, molim vas, doktorka, dajte mi pilulu koja će me učiniti bržim, pametnijim, bolju reakciju, izdržljivijim, da mogu bolje da dišem i tako dalje? Pa ne sa takvim idejama, ali bi ljudi ono što se kaže quick fix. Vrlo često. I ono što se radi, ja imam to u svom centru zdravlja, to su te intravenozne terapije, gde mi možemo pomoći detoksikaciji organizma, uneti potrebne vitamine, minerale, baš taj oporavak nakon ekstremne fizičke aktivnosti, čak i posle pijanstva i tako dalje. Tako da to je jedini quick fix na koji ja pristajem. Pristaješ. Da. Jedan od tvojih segmenata koje radiš je kosa. Da. I najuži segment. Da. A najšire gleda. Aha. Sad mi reci ovu stvar. Da li je istina da ti kroz vlas kose, kao u filmovima, kao CSI Miami ili tako dalje, možeš da utvrdiš da li je ta osoba konzumirala šta god, da li možeš da utvrdiš i genetsku strukturu, da li možeš da utvrdiš probleme i da li možeš da utvrdiš da li se dopingovala? Nisam sigurna za doping, to moram da ti kažem ovako. Kroz kosu kosa pamti sve ono što se sa organizmom dešavalo od rođenja. Znači mi tu možemo saznati sastav, stanje vitamina, minerala, teških metala i tako dalje. Puno možemo da saznamo. Kosa se koristi u onom određivanju DNK, mislim u tim CSI i u realnom životu. Meni je, kada sagledavam izazove sa kosom, onda sagledavam izazove celog organizma i onoga što taj organizam okružuje i uma. Ali kroz samu analizu kose može se mnogo saznati. Pretpostavljam da je sada došao period i vreme kada muškarci više obraćaju pažnju na kosu nego što je to bilo pre 30 godina, je li tako? Između ostalog, zato što se i medicina razvila. Ali postoji li razlika
na primer, genetska razlika koja se primećuje kod žena i muškaraca. Da li tu ima nešto što ti možeš da primetiš? Pre svega me interesuje, na primer, i za zdravlje, ali i za sport. Da li ti kroz kosu možeš da utvrdiš da li će neko biti visok, da li možeš da utvrdiš neke druge stvari? A pokušam zapravo da pređem na temu i žena i devojaka koje su genetski, fiziološki različite u poređenju sa muškarcima, pre svega u vezi sa sportom. Ne možemo kroz kosu da kažemo sad te neke druge karakteristike. Ono što postoji kao istraživanje jeste istraživanje na jednojajčanim blizancima. Ogromna studija od preko 100 parova blizanaca gde jedan ima sjajnu kosu, a drugi ima slabiju kosu. I sad to je ono što stalno se govori genetika. Evo je genetika, jednojajčani blizanci. Genetika je identična, ali uslovi i način života nisu identični. Znači, pa su onda gledali šta se razlikuje. Pa je tu, presudni su bili količina stresa, način ishrane, pušenje, čak su kod žena gledali neke faktore, više brakova, više dece, više prihoda, što su sve neki segmenti stresa, sve su to dodatni stresovi na ženu. Tako da ja ne uzimam olako taj termin genetika. Ok, genetika jeste, ali mnogo mi je važnija ta epigenetika. Znači ono što nam je možda dato kao predispozicija, kako mi da preuzmemo odgovornost da to promenimo. To je neka tema koja mene inspiriše. I da inspirišem druge da ne prihvataju zdravo za gotovo tu genetiku. Eto sad meni je genetski, kao genetska gojaznost. Nije genetska gojaznost. Genetski je način ishrane, vrsta namirnica, kako se jede, šta se jede, kako se nosi sa stresom, možda neke okolnosti života i tako dalje. Tako da, eto, to su neke teme kojima se ja bavim kroz rad sa pacijentima. Ko je skloniji problemima sa zdravljem? Da li postoji ta razlika između muškaraca i žena? Pa ne znam, ne bih sad mogla da kažem. Možda je kod žena kompleksnije zato što su ti hormoni kompleksniji nego kod muškaraca, jer oni fluktuiraju u toku meseca, pa fluktuiraju kroz život. Mislim, imamo taj pubertet, pa trudnoća, pa posle trudnoće, pa menopauza. Muškarci to su u jednoj ravnoj liniji, pa onda neka promena se dešava u kasnim dobu. Tako da je kod žena možda samo kompleksnije, jer se uzimaju u obzir ti hormoni. Da li si ti radila sa nekim sportistima koji su dostigli već neki, da tako kažem, profesionalni nivo? Nisam. Ne? Nisam. Sem ako mi nisu bili pacijenti za transplantaciju kosa. Da, ne mislim na to. Nego, znači, ne računam estetsku hirurgiju i tako dalje, nego ti baš pričam za zdravlje. Ne. Da li tvoj favorit među sportistima je Novak Đoković? Jesam u pravu? Tačno. Da li kvalitet kose Novaka Đokovića govori o kvalitetu njegovog života? Pa evo, šta ti misliš? Pa ne znam, ti mi reci da bi on čovjek ko četku da ima na glavu. Pa kao četku, i to je njegova i snaga. Znate, ima onaj mit o Samsonu i Dalili. Kažu, u Samsonu su odsekli kosu i tako je on izgubio svu svoju snagu. Mislim da Novak ima tu kosu snažu i da to reflektuje mnoge njegove svakodnevne izbore i navike. I jednu stvar si primetila neverovatno, i opet si mi pričala pred emisiju, možeš da podeliš sa gledalcima i slušalcima u vezi sa Novakom i jednom anegdotom? Da. Mi smo zajedno pokušali da nagađamo kako se to Novak sprema za te svoje mečeve i tako dalje. I ono što ja mislim jeste da se on nešto, da je on prosto, to je njegov način života nevezano od turnira i od svega. On nekako vodi računa o sebi i kad ne trenira i nema te ekstremne, sad se ne spremam i ovako se spremam. Ja pretpostavljam da on drži tu neku ravnu liniju koju samo može da pojača u okviru nekog značajnog takmičenja. Ali ja sam to primetila, ne znam da li je tačno, zato što ja to radim i izuzetno me zanima tema zračenja od mobilnih telefona i mobilnih uređaja, uključujući kad smo na aerodromu, u avionu, izloženi smo zračenju i znam koliko je to zračenje negativno za ceo organizam na ćelijskom nivou i kako nam negde oslabljuje imunitet i snagu. I primetila sam da je Novak na nekoj konferenciji za štampu izvadio telefon, međutim izvadio iz jedne zaštitne torbice
a ja imam takvu torbicu, to je torbica koja neutrališe to elektromagnetno polje zapravo od telefona, koju ja nosim u sebe, jer taj telefon je stalno uz nas, to je iPhone, telefon, pogotovo nikako da se ne nosi u srce ili ne znam, oko reproduktivnih organa, zato što zaista to je zrači. Dakle, ni muškarci ni žene ne bi trebalo da nose telefon u džepu? Ne. Ali on je stalno uz nas, mislim, i on nikad, ne je samo poenta poziva i uspostavljanja veze, on je stalno uz nas i on stalno tu emituje nešto, emituje 24 sata, isto nikako pored kreveta da ne stoji noću, moj se puni u drugoj sobi, ne bi smelo da se olako shvata to korišćenje telefona. Jesi li primetila da sada sportisti u prethodnom periodu kada dolaze na sportske događaje ili na trening nose slušalice i da sada pogotovo nose ove bežične slušalice? Bežične ili žične? Bežične. Bežične da nose? Da nose bežične samo sa onim Bluetooth, mislim, signalom. Znaš, imaju kao... To je druga stvar. Znači, 3 stvari mislim da su elementarne kod upotrebe telefona. To je zaštita, odnosno makar isključivanje na te airplane mode. Druga stvar su žične slušalice, zato što i taj telefon da bi se povezao sa slušalicom koristi neko zračenje, a onda ja sam pronašla neki podatak da povezano sa telefonom ide samo na jednu slušalicu pa se preko mozga povezuje na drugu, znači direktno imamo tu izloženo zračenju. I treće je izloženo zračenju naših očiju plavom svetlu. I ja mislim da je neka epidemija pogoršanja vida usled stalnog tog držanja telefona. Jedno od pitanja koje ja postavljam pacijentima, koliko dnevno koristite taj telefon. Mnogi ljudi provode mnogo vremena na telefonu, postoje zaštitne naočare koje blokiraju to plavo svetlo. To plavo svetlo negativno deluje na produkciju našeg melatonina. To je hormon koji reguliše budnost i san. I zato ljudi koji uveče teško imaju izazov sa spavanjem, oni gledaju taj telefon, a to plavo svetlo ih zapravo razbuđuje. Da li Jel ti je ovo mnogo ili ok? Ne, ovo mi je super, sve mi je super. Samo mi reci, znači, samo još jednu stvar da utvrdimo, znači ti si protiv toga da se koriste bežične slušalice? Ja sam protiv, ja imam žične slušalice i kad trčim imam moj, taj iPod je povezan žičnim slušalicama, mi svi u porodici koristimo žične slušalice. Da li, pomenuo si melatonin, sportisti i ljudi sada koji su i poslovni i tako dalje, često imaju problem sa snom, pogotovo, na primjer, sportisti koji menjaju vremenske zone ili koji ostaju kasno posle takmičenja gde ti je adrenalin visok. Da li da koriste, šta je tvoja preporuka, da li da koriste melatonin ili ne? Da. Ja nemam univerzalnu preporuku za svakoga. Nekome će delovati dobro, nekoga će probuditi posle 2 sata i tako dalje. Ali važno mi je da im predočim informaciju. Melatonin ima 3 značajne funkcije. Prva je regulacija sna, a druga je on je snažan antioksidans, znači kao vitamin C, oni su tu negde jako blizu. I treća stvar je sam melatonin smanjuje izloženost, odnosno pomaže detoksikaciju od radijacije. I to je razlog zašto ga ja uzimam posle, na primjer, kada prelazim iz Amerike u Evropu, posle dugog leta avionom, u avionu ste izloženi zračenju sve vreme, kad prolazite kroz rengen, takođe se zračite, uzimam melatonin narednih 5 dana da mi potpomogne tu detoksikaciju od radijacije. Znači, to su 3 efekta melatonina. Da li sam da sad nekoga uzima stalno radi spavanja? Ne, zato što je važnije da se izgradi zdrava navika odlaska na spavanje nego da se zavisi o melatoninu. Kako je tvoje iskustvo na osnovu istraživanja ili saznanja sa raznih kongresa, koliko je spavanje bitno za organizam? Mislim da je jedno od 5 najvažnijih elemenata zdravlja. Zato što se prvo što se organizam regeneriše, zatim se detoksikuje, uspostavlja se balans hormona kroz to spavanje i tako dalje. Tako da je neodvojiv element zdravlja spavanje. Iz moje branše, konkretno, postoji studija koja je pokazala da muškarci koji slabije spavaju, bude se, imaju kraći broj ukupan sati, imaju veću predispoziciju ka androgenetskoj alopeciji.
Tako da čak postoji te vrste studija koje se odnose na kosu. Što znači da Novak i Cristiano Ronaldo spavaju... Sigurno. Mnogo dobro. Sigurno. A sad pomenuo sam Novaka, vratit ću se na njega, ali pomenuo sam i Cristiano Ronalda. On je ekstreman, čini mi se, i ti pratiš i sport i fudbal i tako dalje, i on je ekstreman u tom nekom svom zdravom životu, bar tako izgleda. Da. Da li si nešto primetila kod njega možda? Ja mislim da su svi ti vrhunski ekstremni na neki način, jer oni moraju i da su vrlo, vrlo disciplinovani. Tako da verujem da je to slučaj sa Ronaldom. Sad mala digresija. Znaš kad je pomerio Coca-Cola? Znaš da su pale akcije Coca-Cola? To ne smem sad da pomenem. Ali su sutradan skočile odmah. Kad je rekao agua. Da. Jeste. Ali ja, nezavisno njega, ja imam fizioterapeuta koja je bila njegov fizioterapeut i ona kaže da... Imaš fizioterapeuta koji je bila fizioterapeut Cristiano Ronaldo? Lični, da. I šta kaže ona za njega? Ona kaže da je on toliko fin, da je to jedna veličina na svakom nivou. Ona mu je dolazila u kuću, ona je radila u tom nekom, u Real Madridu, neki taj hotel gde su oni svi dolazili i slučajno je menadžer rekao, imam jednog klijenta, menadžer Real Madrida, možeš ti da ga izmasiš, on radila ko masirka u hotelu i dolazi Ronaldo. I ona ga je jednom izmasirala i postala je njegova, celog Real Madrida je bila 3 godine, ali njegova posebno, to je bio Luka Modrić, neki Turčin koji je u to vreme igrao za Real Madrid, ko to možda bude? Da, to je dobro pitanje. Znači, u to vreme, to je pre 6, 7, 8 godina. I ona kaže da od svih njih Ronaldo najveći gospodin. Uvek fin, uvek prema njoj, ali ekstreman. Znači, nikakav slatkiš u kući, deca nikakav slatkiš, nikad. Da li ti daješ deci slatko? Moje deca su mala i uče se zdravim navikama i ja im recimo kažem, imamo pravilo kada su prehlađeni da tad slatkiši ne dolaze u obzir, zato što šećer potpomaže svim tim virusima i bakterijama da se razmnožavaju, ali moje deca imaju neke restrikcije u ishrani, mi ne jedemo gluten i mleko, pa im dajem slatkiše bez šećera ili nekad se i počast, ali izbegavam sokiće, izbegavam tako nešto. I oni znaju, ja im objašnjam zašto izbegavam i njima je to okej. Ali dajem im, nisam mama koja mi baš ne daje ništa. A da li si negde videla ili zaključila, na primer, da sportisti izbace potpuno slatko i takođe, negde sam gledao, skoro si na svom Instagramu suprug te intervjuisao, da, ne znam, meso ili vegan, i ti si rekla meso. Da. Daj, objasni nam to, znači, koliko ja znam, veliki broj tih vrhunskih sportista ne jede meso. A imam prijatelja, izvini, koga smo pominjali, doktor Andreju Milutinovića, koji tvrdi da bez mesa ti ne možeš da ostvaruješ, da tvoj organizam ne može da bude na nekom visokom nivou zbog proteina. Tako je, aminokiselina, da. Ja sam bila vegan 2,5 do 3 godine i nisam se osjećala sjajno. Ne konzumiram gluten i mleko već više od 10 godina i osjećam se sjajno, ali ta veganska ishrana mi nije prijala, u stvari izbacila sam samo meso. U pravu se, znači samo biljnom ishranom se ne mogu uneti sve te aminokiseline koje učestvuju u izgradnji proteina. To je jedan aspekt, a drugi aspekt jeste kvalitet povrća. Zato što su, recimo, sad svi nadoknađuju te proteine kroz mahunarke, a one su dosta tretirane hemikalijama, pesticidima i tako dalje. I to je drugi negativan potencijalni aspekt tih mahunarki. Ali recimo, za taj neki potreban unos proteina dnevni, gde vi jednu šniclu morate da zamenite sa 2 kilograma kinoe, recimo, koja je meni bila jedan izvora proteina. Znači, gotovo da je nemoguće uneti količinu te hrane koja je neophodno da zameni šniclu ili bilo koje parče mesa. I onda dolazimo do pitanja kakvo je to meso, znači koji je kvalitet tog mesa, da li postoje otrovi, znate, životinja se ubija pa ona, ili kad je vode, mislim, stani sad tu da ne pričam u klanju životinja, ali najvažnije je zapravo kvalitet mesa.
koji se dobije to sa regenerativnih farmi, da su to životinje koje su se hranile na pašnjacima, da nisu tretirane antibioticima, hormonima i tako dalje. Tako da je to onako jedna kompleksna tema, ali ja konkretno konzumiram meso sada u svojoj ishrani posle 2,5 godine vegetarijanske ishrane. Malo pre smo pričali o kosi, pa sam zaboravio te pitam, da li možeš da mi kažeš da li osobe koje se bave ekstremno bodybuildingom imaju neki problem sa kosom i da li može da se primeti neka korelacija između osoba koje nemaju kosu, a bave se time ili znaš na šta hoću da te pitam? Da li ima neko istraživanje tog tipa? Da, ima uticaj anaboličkih steroida na opadanje kose i tu zaista postoji povezanost, znači koja može kod nekoga da se ne prikaže, ali generalno kliničke studije su pokazale da postoji. Ono što isto kod bilo kog ekstremnog fizičkog napora, znači naš organizam je u toj fazi ono što mi kažemo fight or flight. Znači to je ono kao zebru kad juri lav u prašumi. I to je ono spašavaj se ko može. To je ekstremni taj fizički napor. Pa čak i ti Novakovi mečevi su na neki način stalno ogroman fizički napor. I tu na konto kortizola, to je taj najvažniji hormon stresa, on negde krade od drugih hormona određene sastojke. Nastaje nešto što se zove kortizolska krađa. I to je posebno kod žena važno, jer onda nastradaju na neki način ti polni hormoni na konto neophodno tog kortizola koji se stalno luči. I to je izuzetno važno, po mom mišljenju, kod sportista jeste relaksacija. Znači to, da se dovede taj kortizol na neki osnovni nivo, da nije stalno, da ne uđe onaj stalnu stimulaciju i stalan osjećaj nekog stresa. Zato su te meditativne tehnike disanja, joge i bilo koje relaksacije, mislim, vrlo važne kod sportista, posebno kod žena. Ti preporučuješ meditaciju i rekli si mi da ima 5 stvari o kojima treba voditi račune, je li tako? Da, 5 elemenata zdravlja. Da, izvoli. Pamtite ovo i zapišite ako treba. Ili premotrite u nas. Da. Prvi element zdravlja jeste ishrana. Drugi element jeste vežbanje. Treći element je san, spavanje. Četvrti je regulacija stresa. I peti neodvojivi element zdravlja jeste spiritualno zdravlje. Znači neko naše stanje uma koje se reflektuje kroz neki lični osjećaj radosti, ostvarenosti i spokoja i u okviru spiritualnog zdravlja tu su naši odnosi s drugim ljudima, znači sa našim prijateljima, porodicom, da nisu toksični, jer toksični odnosi utiču na zdravlje i neki opšti osjećaj zajednice, tako da je to mojih 5. Ovaj 5. u ovo vreme u kojem živimo. Neke male zajednice sa drugarima iz srednje škole, zajednice sa drugarima sa faksa, sa kolegama, neki osjećaj zajednice. Eto, negde pripadamo. Studije su pokazale da ljudi koji su izolovani žive sami bez kontakta sa ljudima, da žive kraće, a da je glavni uslov za dug život je kvalitet odnosa sa drugim ljudima. Koliko je prosečni životni vek trenutno u svetu? 76 godina, tako kaže istraživanje. Ali od tih 76 koliko živimo zdravije, ako tako mogu kažem? To je izuzetno interesantna tema. Znači, prosečno čovjek živi 76 godina. Od toga prosečno u 62. godini je dijagnostikovan sa najmanje jednom hroničnom bolešću. Naravno, to može da varira. Neko živi kraće, duže ili ranije, kasnije se razboli. Što daje nekih 14 godina života sa bolešću. A ta bolest je uzrokovana najčešće nekim životnim stilom ili nekom životnom traumom ili tako dalje. I predmet mog nekog rada jeste da kako da mi približimo taj životni vek zdravom veku. Odnosno zdrav vek životnom veku, da tih 62 pomerimo na 76 i da možda tih 76 pomerimo na 86. A mislim da danas možemo. Mislim da imamo podršku u tehnologiji, imamo podršku u svesti o tome šta uslovljava dobro zdravlje i nekako imam utisak da se ljudi bude, imam utisak da traže, posebno posle COVID-a,
kada smo videli da neko reaguje vrlo blago na COVID, da neko ima velike posljedice od COVID-a, da nije do COVID-a, nego je do nas. I šta je to sve što mi možemo da uradimo za svoj organizam, da živimo bolje i da živimo duže i zdravije. Da li postoji razlika između polova u tom smislu? Dugotrajnosti života, odnosa prema stresu? Ja znala sam taj podatak. Mislim da muškarci žive kraće, ali nisam sigurna. Mislim da muškarci žive kraće. Sad moram da odlučim taj podatak. Veći stres, podrška veća i tako dalje. Dobro, ovo bi mnogi protumačili kao da je... Da, seksistički, znaš. Da. Ali kaži mi, odnos, često si na relaciji Amerika-Evropa, reci mi odnos prema zdravlju u Americi i odnos prema zdravlju u Evropi. Amerika je velika zemlja koju treba prehraniti i onda je ta proizvodnja hrane vrlo diskutabilna. Treba obezbediti, minimum je pšenica da se napravi hleb za 30 miliona ljudi u Americi. I ja evo sad kao mama i kao vodim računa o tom našem domaćinstvu, da smo svi zdravi, osjećam se kao u onom filmu da izbegavam stalno neke opasnosti u toj hrani. Znači, to je puno prezervativa, puno veštačkih boja, zasleđivača, ukusa. Znači, bukvalno da vas hrana kao da je pravljena da nečim izazove vašu zavisnost. A najveći je uzrok šećer. I onda deca krenu da konzumiraju taj šećer u ranom uzrastu i onda dobijaju tu vrlo rano neke dijagnoze tih hroničnih bolesti, a suština je u toj ponuđenoj hrani. Tako da je tamo izazov, zaista, mislim, evo ja kupujem i u dobroj hrani i uvek nešto gledam od bazičnih stvari, oni stalno pakuju voće i povrće u one plastične kese. Znači, nemate kao na našoj pijaci sad izloženo, imate kad odete na pijacu, izloženo povrće, voće. To je upakovano u tu plastiku. Ta plastika emituje tu mikroplastiku, isto štetna. Zašto se pakuju tu plastiku? I tako, stalno nešto istražujem da li je ovo najbolji način, da li je ovo najbolje za mene, za moju porodicu i tako dalje. Tako da stalno izbegavam opasnosti. Jesi li utvrdila možda ili si čitala neke studije o razlici između tih prehrambenih potreba između sportista i običnih ljudi? Pa nisam se sad specijalizovala za rad sa sportistima. Ja mogu da gledam iz neke svoje perspektive i perspektive svojih pacijenata. Ja kod svih njih gledam da zadovolje se tih 5 elemenata zdravlja. I mislim da se vežbanje isto nekako olako shvata. Sad neko ustane i sad kaže sad ću od sutra da počnem da džogiram. Pa čekaj. U čemu džogiraš, u kakvim patikama džogiraš, koji stil džogiranja, ti to odlično znaš kako gaziš, da li gaziš cijelim stopalom, prstima i tako dalje. Da li se hraniš pre tog džogiranja, šta popiješ posle džogiranja, da li je džogiranje za tebe dobro i tako dalje. Ja se u tom smislu bavim da vidim da prilagodim tu fizičku aktivnost svojih pacijenata. To mi je recimo tema koja opet može da varira. Nekom treba vežbe sa opterećenjem, nekom treba joga, nekom treba treniranje visokog intenziteta i tako dalje. Tako da je sve nekako individualno u radu sa mojim pacijentima. Ali zašto preporučuješ rad sa tegovima? Zbog mišića. Ja se sjećam kad sam ja bila u srednjoj školi, ja nikako nisam to htela mišiće, pa sad izgledam neke mišiće. Mišići su nam neophodni. Mišić nije samo, da kažemo, da tu daje neku definiciju. Mišić je jedan od najvećih metaboličkih organa našeg tela. Mišić ima najveći broj insulinskih receptora i u mišiću se stvara energija, te mitohondrije, te ćelijske organele mišića nama stvaraju energiju. Tako da ja sam nedavno bila na kongresu u Las Vegasu gde se pričalo da ko ima zdraviji mišić ima potencijal da duže živi. Zato je to, kako ide izreka, ne vežbamo, ne živimo, čekaj da se setim. Ćeš na engleskom da kažeš? Ne živimo da bismo vežbali, ne živimo da bismo samo se kaže vežba se da bi se duže živelo. To je, ne da bi izgledali bolje, nego da bi živeli duže. I uvek ja recimo, evo, po sebi znam, i kad sam umorna, odradim svoj trening, vrati se energija, zato što se proizvela tokom tog vežba. Da li postoji neki univerzalan savjet za to
kad treba vežbati ili šta treba popiti pre vežbanja ili šta posle ili kad odmarati? Imaš neki univerzalan savjet? Imam savjet da se ne vežba kasno uveče, da ne bi uticalo na san, znači ne 2 do 3 sata pred spavanje, nekom prije ujutro, nekom uveče, i univerzalan savjet da se ne piju slatka pića nakon vežbanja, nego da se popije ili voda ili ja pijem neke vitamine i minerale odmah nakon vežbanja, samo da se ne bi podigao naglo šećer nakon tog vežbanja. Eto, to su mi 2 savjeta. A da li praviš pauze u hrani, što je sada moderna stvar u ishrani? Da, mislim da mi je to jedna onako 3 stvari koje su mi najznačajnije unapredile zdravlje i omogućilo mi da imam onako stabilnu energiju. Znači, nemam padove u energiji sad kako sam umorna danima ili tako nešto. Gladovanje je metoda kojom se detoksikujemo na prvom mestu, kojom osvežavamo naše dopaminske receptore, kojima nastaje nešto što se zove autofagija. To je čišćenje oštećenih ćelija u organizmu. Znači, dođe jedan čistač i počisti sve ono što je bilo u našem telu, a čak ono duže gladovanje od 72 sata nauka je utvrdila da dolazi do proizvodnje sopstvenih matičnih ćelija, što je još veći stepen regeneracije organizma. Ma kako, Gorana, ja da izdržim 24 sata bez hrane, ajde, kako? Pa ti jedeš svoje jabuke i bademe. Da. Pa ja nisam za to grickanje, znači ja volim, ja jedem u tom nekom, ja prosečno gladujem nekih 16 sati. Kako? Kad ti je poslednji obrad? Pa oko 3-4. I sad do sutra, ne znam, Da, do 9, prilike 10 ne doručkom. Nekad uradim i 24 sata. I kako izdržiš 24? Pa ne znam, nekako, kako ti kažem, prva 3 puta je teško, a posle nekako se organizam navikne. Jesi nekad izdržala tih 72 sata? Nisam, hoću u nekom trenutku. 24 časa mi je bilo najduže, nakon čega sam otišla da trčim i da vežbam i to je, ne znam, ogromna energija bila prisutna. Organizam se ojača se. Da li si trčala neki put sa mobilnim telefonom, a neki put bez? Jesam. I? Postoji li razlika? Obično trčim bez telefona, ali jedno sam ga ponela da nešto usnimim i osjećala sam da sam sporija, osjećala sam da su mi nešto noge teške, ali ja mislim da ima veze sa tim zračenjem. Prosto ubeđena sam i studije su pokazale da mi primamo određenu količinu zračenja. Ti si za meditaciju? Jesam. Koliko bi ona trebalo da traje i šta ako čovjek ne može da drži koncentraciju u tom periodu koji je preporučen? Pa treba da traje koliko ko može. 30 sekundi. Tu sam. Kao što neko ne može da gladuje 72, znači sada ja tebi kažem, ajde meditiraj 2 sata, ne znam da li bi izdržao, ali se krene sa po 5 minuta, pa 10 minuta, pa 15, to je, ja kažem, ako nemate vremena da meditirate 5 minuta, onda morate 10 minuta da meditirate, morate naći vreme da meditirate. Ne mora da bude meditacija, može biti bilo koja vežba relaksacije. Ja kažem pacijentima u toku dana, sad oni ljudi u kancelariji, na brzaka, nešto se jede, izađe se na pauzu, radi se, makar sedite 10 minuta i opustite se, to nije naravno opuštanje na nekom telefonu, da postoji to neko resetovanje u toku dana, ako već ne može da se dremne, ko radi od kuće možda može i da dremne. Da ima neki onako reset u toku dana. Da li si za dremanje popodne? O, da. Da? Da, ja dremnem sa ćerkom kad god mogu. Koliko? Pa dremnem onako nekih pola sata, to mi je... Imamo opravdanje, vidiš, doktorka je rekla. Ja bih radije da se dremne, ako je u mogućnosti. Čak i samo zatvore oči i da se 10-15 minuta sedi u miru. Ali dremka je, pa nisu Latinosi blesavi, oni imaju fjesta i siesta. Da. Znači sjesta je popodnevna dremka, a fjesta je fjesta. U Americi pričaš pomenula si tu latinsku populaciju koja je uglavnom u Majamiju, tamo gde živiš, na Floridi, ali ono što me zanima je da li si primetila razliku, iako sad to može da zvuči opet, može da se loše protumači, da li si primetila razliku u talentu ili u odnosu prema sportu koji se može vezivati za naciju?
s obzirom da ja živim, znači, u zajednici, konkretno na mojoj opštini je 85% južnoamerikanaca i srednji Amerikanac. 15% su Amerikanci i tu je kultura fudbala nezamenjiva bilo kojim drugim sportom. Ja gledam, moj sin isto igra fudbal, moj tata je bio golman, pa imamo eto neku predispoziciju, ali oni, dečaci od 3-4 godine, oni imaju i usklik, imaju i već i tačku neku kada nešto postignu. To je u njihovoj krvi, to je ono, ima onaj, podsjeti me kako se zvao onaj engleski show Football is Life. Si gledao to? Ne. Kako je to dobar u fudbalu show. Moraš da gledaš, zato što je jako smešana, u Engleskoj se dešava. Njima je fudbal život i oni dođu sa tatama koji isto tako, znači to su te noge sa loptom, to je njihova kultura i sad ja imam naravno uvek Argentina i Brazil, to su, vidim ih u prodavnici u dresovima, pa se ne javljaju jedni drugima, pa pevaju pesme i tako dalje. Ja već znam, većina mojih prijatelja su Argentinci, znam i neke navijačke pesme Argentinci. Reci mi, u vezi sa tim sportom, bila si, prošle sezone si bila na finalu Denver-Miami. Na drugoj utakmici. Play-off, da. Da, u Jokićevom dresu si išla, to je bilo zabeleženo. Kupio mi je suprug. Da. I kaži mi kako izgleda to? To je spektakl, znači to je finale, to je play-off, druga od 7 utakmica. Igralo se u Majamiju, Denver je došao, to je, ne znam koliko je ona njihova arena, mislim da je 20.000 gledalaca, spektakularno veliko. I ta NBA industrija je zaista industrija od organizacije, mislim kako to sve izgleda. I cela arena je bila u belom, zato što je to boja Miami Heata. Ja sam imala moj plavu duksericu sa brojem pozadi, ali imala sam za svaki slučaj neku jaknicu da se pokrijem. Preventivno. Međutim, ja nisam imala nikakvu neprijatnost, a nije nas bilo mnogo, možda u celoj areni sam videla tek tamo neko da imao dres Denvera, ali je bilo, izuzetno sam bila ponosna, eto, oni su i pobedili u Majamiju te večeri, to je bila druga utakmica, ali je, eto, lepo je posle meča, nekoliko ljudi je prošlo i rekao čestitam na pobedi tvog tima, nema sad to da vi doživite da neko nešto dobaci, niti bilo šta, vrlo je to sve fair play. A kaži mi, bila si na nekim teniskim mečevima? Jesam, na Miami Openu nekoliko puta. Da. Gledala si Novaka? Jesam. Kako Novak izgleda na terenu? Na što si obraćala pažnju? Pa izgleda isto na terenu kao što izgleda i na ekranu. Ja mislim da on uđe u neku svoju zonu i tu je izuzetno fokusiran na to što radi. Mislim, ja izuzetno volim da gledam kad on igra, pogotovo kad ste u inostranstvu i onda on tako dominira tim tenisom, onda vam je to još kao neko vaš da je tu, a i jeste naš, da osvaja te turnire. Poslednji put sam ga gledala letos u Njujorku, igrao je polufinalni meč, taj stadion, ja mislim da je on 30.000 ljudi u Njujorku i od 30.000 ljudi ja mislim da 29, pošto igrao protiv Amerikanca, igrao je protiv Ben Sheldona, mislim 29.500 ljudi viče Sheldon, ali njega to ovoliko ne uznemiri. To je kad mu je spustio slušalicu? Kad mu je spustio slušalicu na kraju, šta će? A kaži mi kako ljudi doživljavaju iz tvoje perspektive Jokića i Đokovića u Americi? Sa poštovanjem. Mislim, uspeh se ceni tamo. Odakle god da dolaziš, to je jedno poštovanje za uspeh. Odakle god da je sportista. Zaista. U vezi sa Novakom, ti si, kako tumačiš, i da li si uspela... Sad pravimo analizu Novaka sad. Da, zato što si veliki fan njegov. Kako... Imamo jedan fun fact, rođeni smo istog datuma. Eto vidiš. To je zanimljivo. Ali, znaš šta sam teo te pitam?
Da li ti iz svog ugla profesionalnog možeš da vidiš osim toga, osim te kutice ili torbice s telefonom, da li si još nešto mogla da primetiš? Da li možeš još nešto da primetiš što pretpostavljaš da on radi? Osim toga što je on rekao. Da li si pročitala njegovu knjigu o ishrani i tako dalje? Jesam i znam da izlazi sad nova u septembru, koja je biografija, nije autobiografija, to sam videla da se reklamira. Pročitala sam tu ishranu, Serve to Win, ja mislim da je to serviraj do pobede. Ja mislim da on ima svakodnevne zdrave izbore i to je poenta, da svako od nas ima svakodnevne zdrave izbore. Ne sad 5 dana se hranim zdravo, onda za vikend se ne hranim zdravo. Znači, bilo da su to neke male promene koje će svako da ima, ali konstantno. Ne sad, svako da vežba 10 minuta 3 put nedeljno je bolje nego jednomesečno sat vremena. Znači, to su te male navike koje vode do velikih pobjeda. I mislim da je ključ njegovog uspeha u ogromnoj disciplini koju verujem da je on. Disciplini prema sebi, prema tome da čini dobro za svoj organizam. Evo sad se povredio, ja verujem da je učinio sve što je mogao da se što pre oporavi, i mislim da ima znanje, da ima motivaciju, da ima verovatno i odličan tim savjetnika oko sebe da mu u tome pomognu. I mislim da je on u tom smislu i želi da bude neka inspiracija drugima, da povedu računa o svom celokupnom zdravlju na tom svakodnevnom nivou. Ti znaš njegov stav prema vakcinaciji i vakcinama? Pa mislim da smo to svi negde videli. Da. Kako je društvo u Americi reagovalo na to? Kako su tvoje kolege reagovali na to? Da li si pričala sa njima? Mislim da je ta tema i dan danas nekako opipljiva i delikatna. Nekako mi se učinilo da su se na njemu kola slomila sa tim njegovim izborom, a to treba da bude izbor svih nas šta mi želimo sa svojim telom da radimo. Da nas niko ne pristali da radimo nešto što nećemo. I ja potpuno poštujem njegovu odluku i mislim da je on bio izuzetno hrabar kroz sve to što je prošao, a nije narušio svoj integritet. Njegov integritet mu je rekao, ja to ne želim da radim svom telu, ne smatram da je to dobro. Po cenu, on je u jednom intervju rekao, kad su ga pitali, po cenu da nikad ne zaigraš tenis, ali nećeš to da uradiš, on je rekao, neću. Možda i mogao da napravi neku fintu da to nekako zaobiđe ili nije. I mislim da to mnogo govori o njemu kao čoveku i o njegovom odnosu prema svom zdravlju. Mislim da je to vredno poštovanja, a negde je bilo uzrok za veliku osudu od strane javnosti. Mislim, njega osuđuju i ovako i onako, pa su sad našli neki novi motiv, ajde da ga osudimo i za ovo i prilepili su mu etikete, on je antivakser i tako dalje. Inače, ja sam to već negde pričao, tokom tog turnira Adria Open i posle toga, on je omogućavao svakom teniseru koji je došao da se vakciniše ovde. On je obezbeđivao vakcine po izboru ako si hteo da se vakcinišeš. Na turniru je bila mogućnost. Imao si kabinu za vakcinaciju. Ali da li postoje u medicini stvari oko kojih je listom saglasnost? Na primer, da li postoji vakcinacija koja bi trebalo da se obavi bez obzira na sve? Jer sada ljudi u nekoj vrsti, ne mogu da kažem straha, ali kuda svet ide, sada dovode u sumnju i neke stvari, neke ideje, neke primere, načela koja su bila opšte priznata do pre, na primjer, pre COVID. Da li imaš taj utisak? Imam, ali u medicini ne postoji konsenzus. I mi imamo izreku 2 lekara, 3 različita mišljenja. I zaista ćete, vi sada odete kod jednog lekara, zatražite mišljenje drugog, velika je verovatnoća da ćete dobiti sasvim drugo mišljenje. Znači, tu postoji i pored znanja i neka interpretacija samog lekara onoga što vidi, koje se razlikuje. Ja mislim da se medicina menja i možda što pre 50 godina se znate kako pre 50 godina je bilo nemojte jete so je štetna i tako dalje. Danas mi znamo da so baš i nije tako štetna. Ili recimo ti trendovi veganstva koji su bili možda pre 10 godina aktuelni, sad se vidi da je važnost mesa ipak negde presudna za organizam. A što se tiče nema, niti ja kao lekar nikad ne dajem opšti savet, nikad, uglavnom,
Ali želim da svako ima mogućnost da se informiše i da onda zaključi šta je možda negde najbolje za njega. Mislim, živimo u vremenu gde je informacija dostupna, ne sada mora da se čita knjiga, jedna enciklopedija koju smo imali 80-ih, pa su to informacije. Mislim, postoji i pristup internacionalnim lekarima. Lekari su vrlo otvoreni sad i po društvenim mrežama da dele neka svoje viđenja i tako dalje. Ali ja mislim da je važno da se svakom pojedincu omogući lični izbor na odluke šta želi da radi sa svojim telom. Ja kao lekar, ja sam trenutno na specijalizaciji koja traje 4 godine, subspecijalizaciju u Americi iz nečega što se zove funkcionalna medicina. I evo sad počinjem 4. godinu, znači pri kraju sam. Ja svaki dan nešto naučim. Svaki dan neku informaciju čujem, nešto pročitam, nešto primenim u kući, za decu, za supruga, za sebe, za roditelje, nešto unapređujem. Primetila si da je sada primetila si, time se i baviš i tom estetskom hirurgijom i tako dalje, između ostalog, primetila si koliko je to postao trend, pogotovo u nekim društvima, a to je ta estetska hirurgija u vrlo mladom uzrastu. Sad ja imam te neke, da ne kažem, ulične termine, ali ti ćeš mi pomoći u vezi sa rečnikom i korišćenjem pravih izraza, botoks, hyaluron, ne znam, ovo, ono, koliko je to zdravo i koliko je to zdravo za sportiste? Pa opet tu sad različita bi verovatno mišljenja bila. Ja sam odabrala da kao lekar ne dajem botoks svojim pacijentima i da ga na sebi ne primenjujem. Isto i za filere radim isto. Botoks je botulinum toksin, znači on sam kaže šta je. I onda je sad negde interpretacija toga, znate kako, to je sad da li je zdravo piti iz plastične čaše? Pa možda jedna čaša je okej, ali svaki dan 5 puta iz te plastične čaše, to je svaki dan nešto malo je uneto u organizam. I sad je pitanje da li čovjek ne želi da unese ni to malo i želi da to zameni nečim zdravijim ili mu je to kao, dobro, to je malo. Ali znate, kad dođete, ja sam nedavno objavila, imate one faze u zdravlju. Trebalo bi da više vežbam. Moram da više vežbam jer ne mogu da hodam, kukovi me bole, slabo imam probao i tako dalje. I žao mi što nisam više vežbao. Sad, ja bih da svi ljudi budu tu, da nauče šta bi trebalo, pre nego što dođu u ove druge dve faze. A da li možeš da dopuniš neke od tvojih saveta, na primer, za vežbanje, za ishranu? Rekla si mi, zvao sam te, na primjer, bio sam u inostranstvu i zvao sam te da mi pomogneš u vezi sa pastom za zube. Da. Hoćeš reći šta si mi preporučila, bolje iz tvojih usta, osim toga ja ne bi mogao ni da izgovorim taj kompleks, što si mi rekla. Da, pa ja sam uvek nekako sve što mene je negde zanimalo u mojim izborima, pa sam to onako, što se kaže, naučila i onda to podelila sa drugim, jer smatram da ako ja znam, ja to želim da podelim i sa drugima, ne čuvam to znanje za sebe. I ja sam negde svojim istraživanjem još pre trudnoće zaključila da fluor nije poželjan i da nije potreban i da adekvatna i čak da je štetan. Znači, fluor, dokazano je da su trudnice koje su koristile pastu za zube sa fluorom rađale decu sa nižim koeficijentom inteligencije i sa povećanim rizikom za autizam. A fluor sam po sebi utiče na rad štitne žlezde, zato što je za stvaranje hormona štitne žlezde neophodan jod, a fluor zna da zapravo simulira taj jod i da se ne stvara dovoljno hormona štitne žlezde. I onda se mi vraćamo kad mi pacijent dođe, ima problem sa štitnim žlezdom, to je prva stvar koju mu izbacujem fluor iz paste za zube i filter za vodu da se eliminiše fluor iz pijeće vode koji dalje postoji. Što se tiče zdravlja zuba, studije su pokazale da hidroksiapatit ima istu funkciju, čak i bolju u mineralizaciji zuba kao i fluor. Znači, možemo ga zameniti zdravijom alternativom,
bez štetnih efekata koje fluor ima. Tako da ja i moje deca isto koriste hidroksiapatit, pastu za zube. A reci mi još neke druge stvari. Voda. Da. Koju piti vodu? Da. Vodu i sa filterom, znači postaviti filter na bazi reverzne osmoze. Ti filteri postoji u Srbiji da se nabave. Srbija i Amerika, čini mi se da postoji 5 zemalja u Evropi koji dalje vrše fluoridizaciju svoje vode. Srbija je jedna od 5 i Amerika i dalje stavlja fluor u svoju vodu. Znači taj sistem filter reverzne osmoze eliminiše fluor iz naše vode i još druge neke štetne materije. Ono što nije dobro, one eliminiše malo i neke minerale, pa bi trebalo malo staviti neku so, neki limun u vodu i tako dalje. To je jedna stvar, a druga stvar izbjegavati plastičnu ambalažu. Ta mikroplastika je nešto što naš organizam teško detoksikuje, taloži se svuda, od pluća, jetre, reproduktivnih organa, slezine, mozga. A mikroplastika, znate, imate sad flašu vode i ona se zagreje i ta mikroplastika ulazi u vodu, mi je onda pijemo i tako dalje. Tako da, ako može staklena ambalaža, i ako može voda sa česma sa filterom za vodu. A reci mi za... Voda, vazduh, zemlja, vatra. Da. Reci mi sad, hoću da te pitam nešto da ne zaboravim, jer 100% ću zaboraviti, a sve sad prebiram po glavi. Ako smo nešto pričali pre, a dogovorili smo se da kažemo, molim te, podsjeti me. Dobro. A reci mi, ishrana, da li je to i dalje ona priča voće, povrće i tako dalje, i eto i sad i meso. Kažeš, nekada su, ja kad sam bio mali, uvek su mi govorili, najvažniji obrok je doručak. Sad ispade bolje da ne jedeš obrok. Onda sećaš se one, Igore, i ti se možda sećaš, one reklame u Americi je bila ekstremno popularna, Got Milk. Sećaš se kad piju pa im ostane... Pa im ostane kao brkovi, ne znam, svi sportisti su učestvovali u tome. I sad je ta reklama, opet sam je video, mislim, baš prošle godine, imam neku knjigu reklama čuvenih i onda me to podsjetilo. Znači to, pa onda, ne znam, bilo je kao, nemoj slučajno da si prišao ekranu na bliže od valjda 2 pedlja ili tako nešto su nas učili, ne znam, sećate toga. Sad ti telefon držiš ovde ovako. To je to. Mislim, reci mi kakve su sad preporuke. Ishrana, to je sad tema za posebnu emisiju, ali meni je važnije da se počne od toga šta vi ne treba da jedete. Znači šta je to što vašem organizmu smeta. Jer ishrana je najveće strano telo koje mi svakodnevno unosimo u naš organizam. Kad pomisliš, znači naša creva imaju taj jedan sloj, znači nas od nečega što nismo mi deli samo jedan tanak sloj tih creva. Ako je taj tanak sloj creva oštećena, često jeste, svašta prodire u naš organizam i to je onda kad se stvara ta, mi to zovemo hronična inflamacija u telu i različite hronične bolesti. Znači, meni je prvo da utvrdim, evo, Aco, na primjer, šta ti ne bi trebalo da jedeš. Da li ne bi trebalo da ješ mlečne proizvode, ili kikiriki, ili mahunarki, ili gluten, ili tako nešto. Da to izbacimo, da vidimo gde su izvori tvojih šećera, kako unosi šećer, kako kombinuješ taj šećer i tako dalje. Znači, prvo je šta ne treba. I testovi postoje za to, postoje alergijski testovi na hranu i testovi senzitivnosti, ali najbolji test jeste izbaci 2 nedelje i vidi kako se osjećaš. To je najbolji test. Da li imaš više energije, da li ti se popravila koža, da li možda bolje spavaš, da li se manje nadimaš, da li ideš češće u toalet i tako dalje. To je najvalidniji test da li tebi nešto smeta. To je prva stvar, onda druga stvar jeste to kako se kombinuje gladovanje, negladovanje i tako dalje i kako se kombinuju namirnice. Znači, zlatno pravilo naše, kada je obrok, prvo ide povrće, znači uzme se neka salata, idealno sa ovim sirćetom, zato što to sirće smanjuje te pikove šećera. Znači, povrće, onda idu masti, proteini, i na kraju neki ugljeni hidrati. To je idealan redosled namirnica koje treba. Slažem se, doručak treba, meni je uvek doručak najveći obrok u toku dana i sad kažu
najbolje za doručak pojesti ono što vam je ostalo od večere. Da. Znači, tu je za večeru uvek tu neka riba, neko meso, nešto konkretno ima, a ne doručak. Američki doručak je su pahuljice, granola i neki mafini i mislim ja se grozim tamo, waffle i to neki šećer. Taj šećer izazove skok šećera koji padne posle sat vremena i vi ste opet gladni. A kad unesete mast i proteine, oni održavaju osjećaj sitosti duži niz sati. I onda ste siti do nekog kasnog ručka, 2-3 popodne. Kafa? Sve studije sada idu u prilog da je kafa ok. Znači i za kardiovaskularnu funkciju i čak ako se normalno konzumira i da je ok za spavanje, kofein se koristi u lečenju opadanja koste. Ja nisam za kafu u smislu da se zavisi o kafi. Znači sad ustao sam, sad ne mogu da podignem sistem dok ne popijem kafu. Znači to nešto nije dobro u osjećaju budnosti i spavanja. Ali kafa u smislu, evo ti ja smo se sad našli na kafi pa smo guštali tu kafu što se kaže. Ja volim taj ritual, poćemo na kafu, to mi je okej. Ali to sad ustao sam i ne mogu da se pokrenem pre kafe. Nije dobra kafa na prazan stomak, zato što kad ustanemo tad nam skoči kortizol, taj kafa će da podigneš dodatno taj kortizol, tako da to negde nije dobro za organizam. Sam stručna previše? Ne. Okej sam. Za sad mi je okej. Dobro. U komentarima napišite da li je doktorka Gorana Kuka-Epstein stručna ili ne. Stručne izraze koristi ili ne. Vino, alkohol, Igor je veliki ljubitelj vina, pa mi reci šta tu kažeš? Studije nisu za vino. Prvo jeste zbog prskanja koje se za grožđe, koliko se grožđe prska, pa kao treba samo organska vina, a onda alkohol sam nije dobar za rad naše ćelije, nije dobar za taj mikrobiom creva i tako dalje. Ali ne zaboravi, postoji taj 5. segment zdravlja koji se zove lični osjećaj radosti, koji je sad kao da li ću ovom čašom da ošetim svoj mikrobiom ili ću biti vrlo srećan, pa tu uvek ne možete ni sve isključiti i ne treba. Znači sad kao hlor je loš u bazenu, pa mislim osjećaj radosti moje dece u bazenu će da prevaziđe to malo što će da se izlože hloru. Mislim, treba ostati normalan u tom svom istraživanju šta da, šta ne. Tako da crveno vino ima taj resveratrol čuveni, koji je novi lek dugovečnosti, ali mora u velikim količinama. I kvercetin, ali mora u velikim količinama dnevno. A ne pijem ja zbog toga, pijem zašto volim. Pa da, ali ovo je dodatni benefit. Sad si mi pomenula ovo jako bitna stvar, krema za sunčanje, postoji tu isto podela, neki tvrde da sada farmaceutske kuće i kozmetičke kuće zapravo prave tu kremu da bi izazvali zavisnost, da možda čak utiču i na organizam da biste vi uzimali neke lekove i tako dalje. Šta ti kažeš? Ja mogu da kažem šta je bio moj izbor i neki zaključak. Ima dosta toksičnih sastojaka u kremama za sunčanje, od avobenzona, oksibenzena, oktokrilena i tako dalje. To su sve značajni alergeni, ali i karcinogeni. Ne govorimo o karcinomu kože, nego o nekim sistemskim kancerima. Najzdravija krema za sunčanje je na bazi cink oksida. Cink je mineral koji je sasvim dovoljan za zaštitu i od UVA i od UVB zračenja, a nema nikakvih neželjenih efekata za kožu i ima ih, ja sam videla, ja svaki put kad dođem u Srbiji pročešljam radnje, ima da se kupi takva krema za sunčanje. Nisam za titanijum dioksid koji je drugi element tih krema za sunčanje, zato što je štetan i za organizam i štetan je za podvodni svet, znači za ribe, za alge, i mi kažemo što ne biste pojeli, nemojte ni da mažete na kožu, tako da taj titanijum dioksid je izbačen u Evropi iz namirnica, tako da ne treba ga mazati na kožu. Ali da krema za sunčanje ili ne?
Ja sam za zdravo izlaganje suncu. Šta to znači? Ujutro kada sunce nije jako, ja mislim da treba da se... Moj ritual je ujutro kad ustanem da osunčam oči i da me to sunce probudi. Kažu, treba ustajati sa suncem i ići na spavanje sa suncem. Znači, to je neki taj dnevni ritam. Ali mislim da treba, ja živim u Majamiju, moram da se štitim i mislim da treba da se stavlja krema za sunčanje. Sa cink? Cink oksidom. Cink oksidom. Da. Dobro, sad smo došli... Ali, izvini, postoji podrška iznutra i tu ima jedna vrlo važna stvar. Ko najviše izgori na suncu? Jesi to primetio na plaži? Pa, onaj koji je non stop na suncu. Jeste. A i koji je malo debeljuškast. Aha. I oni nekako više... Imaju veću količinu kože površine. I to je, ali je i taj njihov metabolizam nezdrav. I gde je sad, šta je nauka zaključila? To je pitanje na čemu kuvamo hranu. Ne znam da li se time nekad istraživao. Jer ta neka ulja, kao što su suncokretovo ulje, ulja kanole i tako dalje, to su te neke polinezasićene kiseline koje oštećuju naš kolagen i otpuštaju te neke enzime u našoj koži. I onda taj kolagen ne može ni dobro da se oporavi. I to je to iznutra šta mi radimo za sebe da imamo bolju otpornost prema suncu. Znači, mislim da je ključno da se kuva na ulju kao što je avokado, kao što je maslinovo ulje, kao što je kokosovo ulje, da se izbace sva ova ulja semenki. Znači, njih sve izbaciti i određeni suplementi kao što je vitamin D, vitamin E, beta-karoten, cink, to su neki dobri suplementi koji se leti mogu koristiti da iznutra potpomognu svoje kože. Sad, prije nego što pređem na ovo, jedno od poslednjih pitanja, pomenulo si kuvanje, ovo sad je jako moderno, ti air fryeri, jesi ti za to ili ne? Šta su ti air fryeri? To je kao samo na toplom vazduhu, je li tako? Da, kao mala verna na vruć vazduh. Da. Dobro. Sljedeće pitanje. Da. A sljedeće... Hoće da kupi, pa. Da. Nisam za mikrotalas. Da, to znam, to mi je jasno za mikrotalas. Ovo je sad kao samo topao vazduh, kao. To je sad jako popularno i moram da vam kažem, dragi gledoci, da je jeftinije u inostranstvu nego kod nas. Tako da, eto, da znate. Ok, i sad me ovo zanima, jedna jako stvar, takođe sam te bio pitao privatno. Ti misliš da kod nas ima domaćih proizvođača kozmetike koji prave jako kvalitetnu i zdravu kozmetiku. I čak si na svom Instagramu, dr. Gorana Kuka, navodila koje ti koristiš. Ti nisi rekla kupite ovo, nego ja koristim ovo. Da. Dakle, to je lepa stvar. Jeste. Ima mnogo osvešćenih domaćih proizvođača i ja sve bih pozdravila ovim putem i oduševljavam se da... Ti slobodno možda pomeneš nekoga ako hoćeš, znači ja nemam... Pa ne znam, evo ja volim Kozmetik, volim Majana, razmišljam šta koristim, zato što kad dođem ovde kupim i ponesem tamo, ne znam, Herbalife, ima ih, ima dosta tih nekih prodavnica zdrave hrane gde se mogu naći ti netoksični proizvodi, što je pozitivno. Ne bih da ljudi, ja sam bila od onih vide reklamu za šaumu, onaj šampon i odem kupim tu šaumu zato što kao ta kosanec. Ako je nešto brand, uopšte ne mora da znači da je dobro. Čak oni negde možda su i malo se razmazili u tom svom uspehu i ne poboljšavaju sastav tih proizvoda. Ne znam, od tih krema za sunčanje svi se vezuju kao mažem, ne znam, da ne kažem koji brend. Uopšte ne, pogledajte sastav. Sve ono što vam piše napred, to vam je billboard. Može da piše šta god hoće, ali vi to okrenite pa polako čitajte šta se nalazi u sastavu, pa ako ne možete pročitate i da izgovorite, to uglavnom ne bi trebalo da se koristi. Znači ono što piše prostim jezikom, ulje od toga ili ne znam, to je nešto što treba da se koristi. I ono, mi kažemo, namirnica ima samo jedno ime, znači brokoli, a ne sad kreker koji ima još 10 sastava. Evo, bilo je, neko je istražio i McDonald's, pomfri u McDonald'su, umesto da ima krompir, so i ulje u svom sastavu, ima, čini mi se, 17 sastojaka, od kojih verovatno sve ostalo ne možemo ni da izgovorimo kako se čitaju. Tako da se ne vezuju ljudi za brend. I stvarno,
kupovinom svakog proizvoda se podržava dalja proizvodnja. I zato ja volim da kupim domaće, da podržim te ljude koji su se osvestili, naučili, istražili, obezbedili te sastojke. Mislim, teško je proizvesti nešto u Srbiji, teško je održati, svi ti mali biznisi, to je jako teško održao. Zato eto, to je poziv da se podrži lokalno i da se kupuje lokalno. Da, jedna od stvari o kojima smo ti i ja pričali, nećemo otkrivati sastav, ali možemo da kažemo ideju, je da probamo da proizvodimo uz moje kontakte i tvoje znanje suplemente, ako je to moguće, je li tako? Da. Pa i ta industrija je ogromna i vrlo diskutabilna, zato što postoje jeftini i beskorisni suplementi i visoko kvalitetni suplementi, što najviše zavisi od izbora namirnica, odakle je, na primjer, evo, vitamin C izolovan. Da krenemo od toga. To je dobra priča, ja reci, molim te, da, to sam na predavanju kad smo bili, to sam pričao, to je sjajno. Evo, to je jedan primjer, a sad tako uzmite da za svaki suplement, pa dok se ne izludite. Vitamin C je, znači, kad ste bolesni uzmete vitamin C, najsnažniji antioksidans, međutim, najčešće on dolazi iz nečega što se zove L-askorbinska kiselina. Odakle se ona izoluje? Najčešće iz kukuruza. A kukuruz je trenutno jedno od najprskanijih i najviše genetski modifikovanih biljaka. Tako da vi umesto da unosite nešto što smatrate dobro za vaš imunitet, potencijalno unosite i te neke neželjene osobine koji dolaze iz kukuruza. Tako da treba tražiti taj vitamin C koji je na bazi, može L-askorbinska kiselina, ali uvek piše odakle izolovana. Znači može biti izolovana iz trešnje ili tako neki drugi izvori te kiseline ili soliti, neki askorbati, kako se već zove. I tako sad za svaki. Da, jao. Dobro, ajde onda da probamo da napravimo jedan korak napred. Dobro. Hvala naravno Mozartu, hvala Bernjanu, hvala Coca-Coli. Da napravimo jedan korak napred. Daj nam 3-4 saveta koji je, na primjer, od sutra šta možemo da li neki proizvod, da li neku hranu, da li neko vežbanje, da li neku meditaciju, minut, 2, sutra napravimo mali korak, eto, kako bi to tebi izgledalo? Evo, šta bi ti sad, kad završao moju emisiju, šta je tebe možda motivisalo, šta bi ti uradio? Šećer da izbacim, ja volim slatko jako, pa sam počeo, na primjer, da koristim slatko, sad da li se ja varam ili ne, sa urmom, znaš, uzmem pa napravim napravim neki šejk sa urmom, tako da. Da, to je najkvalitetniji šećer. Dobro, ja to sam negde pročitao, pa mi zvučalo pametno, nemam neki argument. Da. Onda ću da izbacim pastu sa fluoridom, sad sam išao, tražio sam tamo ovi svi idu, kupuju garderobu, ja rekao idem da gledam kozmetiku, oni šta će ti kozmetika, pa ne znam da vidim. Imam neku doktorku tamo, pegla me svaki dan. Znaš da sam ti zvao, rekao imam još 2 sata, molim te javi šta. Nemoj fluoridka. To je bilo. Izbacit ćeš kiselu, uvesti vino? Da li da pijem, ja volim sad jako da pijem, kad je Igor pomenuo, do pre 5 godina nisam pio ni kiselu ni kafu, sad pijem i kafu i kiselu vodu, da li da... Pa ja volim isto kiselu vodu, Tom Brady uvek pričao ne treba kisela voda da se pije. Tom Brady isto izuzetno disciplinovan, onako ima jedan osvešćenost prema tom zdravlju. Imaš neku anegdotu za njega? Ili bilo šta što ti je interesantno s njim u vezi? Za Tom Brady-a, pa nemam nekako mi je tužna ta priča na kraju. Da. Ti gledaš pre svega, to gledaš privatno. Pa gledam da li je kao bilo vredno svega toga, mislim. A dobro, decu imaju zajedničku, bilo je lepo neki period, treba gledati iz tog ugla. Pa jeste, ali možda da nije preterao malo. Misliš da je... Da te pitam jednu stvar. Da, znam što se desilo. Ona ga je uhvatila, mislim da ovo ne pušta. Ali imao je tajni sastanak, bio se penzionisu i ona ga uhvatili da na tajne sastanke sa ovim vlasnikom Tampa Bay-a da nastavi. I ona ga tu provalila pre nego što je počela sezona i otišla. Da, ali reci mi šta misliš u tom partnerskom odnosu, na primjer, to je sad možda malo intimna stvar, ali da li porodica treba da razgovara, znači to nije bila sad prevara, ljubavna prevara ili ne znam, kockao se. Izdaja. I ima jedan naš zajednički prijatelj, nije bitno, koji je razgovarao jako dobra reč i on priča o tome, nije to prevara, to je izdaja. Jeste izdaja. Izdao si naš dogovor. Da.
I to je u redu da se osjetiš povređenom, znači izdao si me. Ok, dala si mi odgovor. Da. Sad, za Toma Bradya, dakle, i on je ekstreman bio, i on je dugovečan bio. Jest. Da. Jest. I on je trajao. To je to, zato što je on stalno u tom nekom balansu. To je, znači, balans sve vreme. Ne sad, balansom sam na turniru, pa posle sam u disbalansu. Znači, to je, ja mislim da je to ključ uspeha. Dobro, eto, to su neke stvari, znači, meditacija, nekako mi to deluje, meditacija sad. Ali i dremka, evo, imaš dremku. Dremka, da. Možeš dremku. On previše ima dremke. Da. Neka, to je okej. Dremka je zdrava. I ajde, reci mi, molim te, za kosu, jer kosu, iako je to jedna od tvojih specijalnosti, mi kosu nešto nismo ni pominjali. Da. Kaži mi, šampone koje pre svega devojke treba da koriste, jer vidim da je njima to jako važno, i zbog izgleda, muškarcima više zbog nekako urednosti, a devojke nekako je to deo njihovog, čini mi se, i karaktera i baš lepo deluje. Minoxidil, B12, Biotin. Biotin, to, šta sam još teo, mnogo sam vidio sada da se pominje da li ricinusovo ulje i te stvari. Šta savjetuješ od tih stvari? Savjetujem da vide šta je za njih, isto kao i za zdravlje. Znači da se napravi pregled, da se napravi analiza, da se vidi koji je uzrok opadanja kose. Znači, dijagnoza samo opisuje neku promenu u zdravlju, ali to nije uzrok. Znači, evo sad mi imamo androgenetsku alopeciju, to je naziv. Uzrok može biti stres, nedostatak vitamina, trauma i tako dalje. A da se nađe uzrok, pogotovo kod žena, postoji nekih 1000 okidača opadanja kose. Znači, dok god imamo neki okidač i uzrok, ovamo samo negde tretiramo posledice i simptome. Znači, da se obavi pregled, da se obavi jedan, ja kroz razgovor, meni je 90% sam sigurna o čemu se radi. Samo razgovorom, da ne vidim pacijenta, meni je to dovoljno. Da čujem tu životnu priču, čujem kako taj moj pacijent živi, šta to nekome je lek da promeni posao, jer ima toksičnog šefa koga viđa 8 sati dnevno, koji ga ponižava, vređa i tako dalje. Nekome je to izvor stresa zašto mu opada kosa. Mislim, i to se često viđa. Nekome su neke traume iz detinjstva koji su ostale nerazjašnjene i tako dalje. Tako da ja, prvo da kažem svima, šampon nije lek za opadanje kose, zato što, mislim, 2-3 minuta svaki drugi dan na kosi ne čini ništa. Lepo je da zamiriše lepo, još je lepše ako nema nekih toksina u sastavu. Minoxidil isto nemojte na svoju ruku, jer možda vaš organizam ne može da ga metaboliše, što mi genetskim testom možemo da utvrdimo. Ricinosovo ulje je trenutno kralj TikToka i Instagrama, kao najpoznatiji ulje, i mislim, nemamo kliničke studije, ali meni je svaka pacijentova priča klinička jedna studija, pa je bilo pacijenata koji kažu da im odgovara, što da ne škodi, tako da može da se primeni. I bilo je još nešto četvrto, biotin. Da, biotin ima smisla samo ako imaju pacijenti deficit biotina i koji može laboratorijski se izmeri. Ako nemaju deficit biotina, nema potrebe da ga uzme i neće imati nikakav efekt. I izvini sad, naravno, tipično za mene, sad mi odmah padaju. Shilajit, jel sam dobro izgovorio? Da, Shilajit. Ashwagandha. I? Šta si rekao? Ne, to je mumio, to je isto kao... A to ne znam. To je Shilajit, mumio. Shilajit. Da, Shilajit. I NMN i resveratrol. Možda nam kažeš? Može. Sve to može? Može. Pa mislim može. Da li mora? Mislim ne mora. Ja nisam... Ima jedan tip, zove se Brian Johnson. Ne znam da si čuo za njega. Brian Johnson je neki multimilijarder koji je rešio da živi zauvek. Jesam, vidio sam ga. Da. Ali izgleda kao frik. Da. I mene nešto zaintrigiralo da vidimo, on ima dosta tih nekih sprava koje koristi za dugovečnost. On uzima 140 suplemenata svaki dan. Znači, ne mora sve. Znači, NMN je odličan za rad mitohondrija, za obnovu mitohondrija, resveratrol je za tu neke, za telomere, to su neki delovi DNK i tako dalje. Ashwagandha je strašan antioksidans i tako dalje. Ali treba oslušati potrebe
i uraditi testiranja, da se vidi šta nedostaje, da li ima smisla koristiti neki suplement. Nemoj sad neko čuo doktora Gorana koristi, ne znam, melatonin, sad ću ja. Da li to za vas ima smisla? Koje su vaše potrebe? Koji su vaši nedostaci pa da primenjujete taj suplement? Suplementi su isto neka vrsta dopinga na neki način, tako da o tome se radi. Ne moramo svi sve. Znači, svi treba da koristimo ono što je u skladu s našim potrebama. Jedan od razloga zbog kojih si ti došla do tih saznanja je tvoj prijateljski i profesionalni odnos sa doktorom Igorom Četojevićem. Jeste. Ja sam se Igoru javila pre nekih 12 godina sa manjim zdravstvenim izazovom za koji konvencionalna medicina ne imala odgovor, ni fizikalna terapija. I Igor je tad prestao da radi sa Novakom, to je bilo nakon što je Novak postao broj 1 i osvojio prvi put Wimbledon. I tada sam otkrila kvantnu medicinu kojom se Igor bavi i on me je negde pokrenuo svest ka potencijalu našeg tela da se regeneriše. I kako i mnogo toga naučio i mi se vidimo svaki put kad smo zajedno u Beogradu i stalno se čujemo i tako. Da, ti si meni rekla da si ti Beograđanka na plaćenom odsustvu u Majamiju, je li tako? Tako je. Dobro. Kako neko ko me je bitan neki tvoj dodatni savjet, kako da dođe do tebe? Da. Ja radim sa pacijentima uglavnom online, znači mi možemo, oni mogu doći u moju ordinaciju gde postoji još lekara koji rade i koji mogu obaviti neki od kliničkih pregleda kose, u vidu neke dermoskopije ili nečega što je meni potrebno, ili od svoje kuće, kada oni meni pošalju neke analize koje su mi potrebne, onda mi komuniciramo putem video poziva, ja i dalje radim i dolazim u Beograd svaka 3 meseca, tako da na taj način me pacijenti pronalaze. Lista postoji i malo se čeka, ali ja volim da radim sa pacijentima, volim da se povežem sa pacijentima, da razumem šta je to u njihovom životu što zahteva najveće promene. Izvini, molim te, moram još neko pitanje ti postavim. Ajde. Ali to nije u vezi... Jao! Sada zapričali smo se. Imamo 10 minuta. Da. Ne, znaš šta hoću? Pre tih 10 minuta moram i privatno da iskoristim, da odemo sad da mi kažeš kupi ovo, kupi ono, kupi... Ali ja moram budem u 2:15 da, tamo. Idemo, da. Samo još jedna stvar. Savet onima koji su upisali medicinu, kako, na što da obrate pažnju, šta da čitaju i tako dalje, jer si ti završila medicinu i... Da, i ja sam završila medicinu u Beogradu i specijalizaciju u Beogradu iz plastične hirurgije i znam da im je sigurno teško i ja se uvek setim u junu mi je bilo najteže, su svi na moru, a ja imam još julski rok da polažem ispite, što si i ti verovatno imao. Da, yes. I oni svi na plaži, a vi učite i da ćete dobiti obezbediti uslov za sledeću godinu. Savetujem im da nađu šta ih zanima. Medicina je ogromna. Mene je dugo zanimala psihijatrija i dalje me zanima psihijatrija, ali sam se opredelila za plastičnu hirurgiju i sad se negde vratila na funkcionalnu medicinu. Nađite šta vas zanima. Medicina je jako zahtevna, teška, obimna, da vam to ne bude posao, nego da vam bude poziv i uvek imajte u vidu da radite sa ljudima i da od vas zavisi njihovo zdravlje, što je ogromna odgovornost. Tako da ako to u sebi ne prepoznajete, nemojte da studirate medicinu, bit će vam teško i nećete biti možda odgovarajući lekar za svoje pacijente. Hvala ti mnogo, želim vam da budete sjajni šta god radite, pogotovo u medicini, jer od vas zavisimo svi. Znaš da imam mnoge prijatelje koji su lekari i veliki pozdrav njima, ali ne samo lekarima, već i medicinskom osoblju. Mi njih malo zapostavljamo, bez njih je nemoguće. Apsolutno. Dakle, hvala mnogo, bio je to razgovor sa... Zapisat ću ono što sam planirao. Bio je to razgovor sa Goranom Kukom, doktorkom Goranom Kukom Epstein. Nadam se da vam je bilo zanimljivo. Gorana je na svaka 3 meseca ovde. Ako bude bilo potrebe, eto za nekih 6 ili 9 meseci ili 12, možemo na istom mestu, pa možete i neka pitanja postaviti u međuvremenu. A svi oni koji su sportisti, sređujem vam ja preko, daću vam mail, elektronsku adresu, što bih ja rekao Goraninu, pa da se posavite još s nečim u vezi. Hvala mnogo, pozdrav, do sledeće prilike. Pozdrav, hvala.